Poštovani gledalci, dobroveče. U večerašnjoj emisiji Razgovor s povodom razgovarat ćemo o svakako najaktuelnijim temama u Srbiji. Šta se to dešava na Kosovu i Metohiji, odnosno šta se to desilo juče i kakve će to posledice imati u nekom narednom periodu, da li će i kada biti izbora, kojih izbora, u koje vreme, o protestima opozicije, o kako onih u Skupštini, tako i na ulici, o boljim cenama, o boljem životu i o svemu ostalom. Večeras će sa nama govoriti predsednik Skupštine Srbije, gospodin Vladimir Orlić. Gospodin Orliću, dobroveče i dobrodošli ponovo na televiziju Kragujevac. Dobroveče vama i svim gledalcima i bolje vas našao. Hvala na pozivu. Evo, kada sam se pripremao za ovu emisiju, mislio sam drugačije da počnem, međutim, jučerašnji događaj što promenio je sve ono što sam planirao, tako da ćemo morati od toga da počnemo. Dakle, incident sa smrtnim ishodima na teritoriji Kosova u selu Banjska u Zvečanskoj opštini. Jedan kosovski policajac je ubijen, trojica Srba. Šta se to desilo juče? Slušala je cela Srbija sigurno sa velikom pažnjom, dakle i jučerašnje obraćanje predsednika Srbije Aleksandra Vučića, koji je baš te stvari o kojima razgovaramo sada objasnio vrlo precizno, dakle i šta se događalo i na koji način, ali šta to sve zajedno znači za nas, pre svega za srpski narod na Kosovu i Metohiji, ali i za celu Srbiju. Dakle, nedvosmisleno je jasno da je za sve što se desilo juče i za ovako tešku situaciju, a užasno je teška, na Kosovu i Metohiji sada isključivi krivac Aljbin Kurti. Jer sve što Aljbin Kurti radi svakodnevno, i to već mesecima unazad, upravo je rađeno sa namerom, ciljeno, sa željom da se izazove otvoreni sukob, sa željom da se dovede do eskalacije, koju će posle taj Aljbin Kurti da pokuša da iskoristi da bi uvukao kompletnu našu državu u otvoreni sukob sa NATO paktom. I svi znaju da je to ona taktika koju pokušava da primeni sve vreme, da bukvalno terorišući svakoga dana goloruk narod, jer Srbi na Kosovu i Metohiji apsolutno ništa nisu radili. Apsolutno ništa. Što bi bilo iskorišćeno kao opravdanje za bilo kakvu reakciju. A kamoli onu užasnu otvorenu represiju koju Aljbin Kurti provodi sve vreme. Očigledno je on to radi zato što ima neku svoju agendu i zašto bi sve to želeo, zašto pokušava da, osim naravno ambicije da bude on neki Zelenski, nešto tome nalik, da izazove tu vrstu velike nesreće za sve, jer to ne bi bilo nesreće samo za Srbe, niti samo za Albance, to bi bila velika nesreća za sve koji žive u ovom delu Evrope. Zašto pokušao sve to da uradi? Zato što je negde krajnji cilj tog potpuno iracionalnog, sumanutog čoveka, etničko čišćenje. Dakle, njegova je ambicija da Srba na Kosovu i Metohiji ne bude uopšte. I to je potpuno jasno svima. Nije sad to pitanje našeg stava i tumačenja, jer mi znamo šta misli svaki pripadnik srpskog naroda i o čemu otvoreno govori zvanična Srbija. Predsednik Aleksandar Vučić je sigurno u svakoj otprilika koju je imao da razgovara sa bilo kojim stranim zvaničnikom govorio o svemu ovome. I nije to pitanje našeg stava i našeg zaključka. To je nešto što vide svi i što svi razumeju. E sad, što neki neće to da kažu, što neki neće to da priznaju, zato što imaju svoje interese da podržavaju takozvano Kosovo, jer su ga oni stvarali i jer dan danas nose ozbiljnu odgovornost za sve ono što se desilo i 99. i 2008. godine, što se dešava i dan danas. O čemu je takođe govorio i predsednik Srbije, vrlo jasno, vrlo otvoreno u svom istorijskom obraćanju pred Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija pre nekoliko dana. Dakle, na najvažnijoj svetskoj govornici u lice celom svetu saopštio istinu o tome šta se desilo i pre 24 i pre 15 godina našoj zemlji, našem narodu, da je na najflagrantniji način prekršeno međunarodno javno pravo, pogaženi svi principi i da baš ti koji danas će da budu najbučniji, da vam nešto tu objašnjavaju, pamet cole svima, busaju se u grudi i pozivaju na poštovanje principa, su bili ti koji su te principe pod noge bacili u slučaju Srbije. Dakle, sve to mi govorimo. A da ne misli neko da drugi to ne razumiju, razumiju i tekako. Samo je pitanje hoće li ili neće na to da reaguju, hoće li da pokažu da su razumeli, hoće li to želeti da priznaju. Ono što je za nas važno da shvatimo, situacija je takva da oni na zapadu pre svega, koji podržavaju Aljbina Kurtija, očigledno
nemaju nikakav problem sa tim da snose i deo odgovornosti za sve ovo što se desilo. Jer krv je na Kurtijevim rukama. I policajca koji je stradao, što smo naravno sudili, svako će to da uradi, nije to uopšte pitanje, jer mi nismo poput njih da tražimo opravdanja kada negde neko strada. Dakle, ali i svih Srba koji su hladnokrvno likvidirani juče, jer čuli ste, to se dešavalo i u vreme kada, trenucima kada nije bilo nikakvog sukoba, kad je situacija bila praktično razrešena i mirna, doveli su snajperiste da ljude bukvalno odstrele. I za to su očigledno dobili odrešene ruke od međunarodnih snaga koje su prisutne na Kosovu i Metohiji i kojima treba da je osnovni cilj i zadatak da spreče da se bilo šta slično desi. Dakle, oni koji su rešili da to tolerišu, prihvatili su očigledno da žive sa tim da snose i odgovornost, deo odgovornosti sa svoje strane. Kurti je sve vreme pokušavao da isprovocira neku vrstu reakcije kod Srba sa Kosovu i Metohije. Nažalost, doveo do toga da nekim ljudima prosto čaša bude prepuna i da to dobije. To je ono što zanima i nas i gledalce. Zbog čega je uopšte došlo do tih barikada i šta se to u tom trenutku desilo? Zbog odvratnog terora koji provodi Aljbin Kurti. Sve što se desilo, apsolutno sve, prouzrokovano je tim terorom. Jer da se podsjetimo svi zajedno, tamo, kad kažem tamo, mislim na srpske sredine na severu Kosova i Metohije, ne bi smeo da bude, apsolutno ne bi smeo da se pojavi niko od takozvanih bezbednostnih snaga pod kontrolom Prištine. Jer je direktno kršenje svih do sada postignutih sporazuma njihovo prisustvo tamo. Oni tamo ne bi smeli da se pojave, ako pričamo čak i na nivou bilo kakvih policijskih struktura, bez saglasnosti lokalne zajednice, što znači Srba, odnosno komande na čijem bi čelu opet morao da bude Srbin, u skladu sa svim onim što smo prethodno ne samo dogovorili, nego što je i potpisano. Ali šta sve to vredi kada očigledno na vlasti u Prištini se nalazi čovek koji je rešio da uništi, doslovce uništi sve postignute dogovore, koji vam kaže, ne pada mi na pamet da sprovedem ono što je naša obaveza iz Briselskog sporazuma iz 2013. godine, a što znači da formira zajednicu srpskih opština, koje je dakle u stanju da sve pregazi i poruši i onda se pitate, ajde što se on ponaša na taj način kada hoće nešto da poruči Srbima. Znamo da Srbe doslovce mrzi i da hoće da ih i fizički eliminiše samo ako za to bude imao šansu. Ali je shvata one koji je sedeo za tim istim stolom, a to je bila međunarodna zajednica, to je bila tamo neka Evropska unija, znate, da njih ponižava time što saopštava, baš me briga, nijedan sporazum za mene ne važi, a nikakve svoje obaveze ne priznajem. Jer su oni spremni da žive sa tim da im potpuno uništi bilo kakav kredibilitet, bilo kakvu vrstu autoriteta. I da to radi i različitim državama ponaosob kada kažu ne može tako i nije to u redu, ili će to ipak biti nešto što su oni možda i dogovorili na neki način, evo mi ćemo da kao kažemo nešto, da ukažemo na nekorektno ponašanje, a ti nastavi da radiš šta hoćeš i vidjet ćeš da neće biti ništa. Tako da, vrlo, vrlo teška situacija, ali je svima jasno ko je generator problema isključivi, jer ako pogledate od prošle godine pa sve do jučerašnjeg dana, isključivo je inicirao Kurti, odnosno oni koji su njemu podređeni, njegove naoružane bande koje je poslao na sever Kosova i Metohije, svako nasilje. I to nasilje je bilo isključivo usmereno prema srpskom narodu. Tako da, neko da nešto posebno objašnjava kako je do toga došlo i na kome je odgovornost, nema nikakve potrebe. Naravno, mi ćemo opet da se suočavamo sa licemerjem, sa dvostrukim aršinima, onih koji će i kada je nedvosmisleno isključivi krivac Aljbin Kurti, odnosno prištinska strana, sećate se da nam pričaju o tome da se navodno obe strane pozivaju na odgovornost, da se očekuje uzdržanost, da pričaju obavezama dve strane, čak i kada im je potpuno jasno da isključivo Priština neće da uradi ono što je njihova obaveza. I da su ne samo jedina, nego veoma velika i ozbiljna opasnost za mir svima. A ako se desi da u bilo čemu vide i najmanju ulogu srpskog naroda na bilo koji način, odmah će da potrče da to razglase na sva zvona i da to naduvaju do maksimalnih granica. Pa videli ste čak, nije problem mnogima, ne samo Kurtiju, nego i nekima po Evropi, i da otvoreno lažu. Počevši od Ališe Kern sa onim glupostima koje je demantovao IKFOR o navodnoj umešanosti Srpske pravoslavne crkve u tamo neko švercovanje oružja preko Rota u Americi, onog Menendeza što je sada
predmet interesovanja njihovih nadležnih organa jer je doguše u korupciji između ostalog i zbog para koje dobija od Albanaca za najodvratniju kampanju protiv srpskog naroda i države Srbije. Dakle, mnogi od njih se ne libe čak ni da lažu. Pa kad ni u čemu nema ni srpskog naroda, ni naše države, da onda pričaju gluposti. Beograd je kriv za ovo, Beograd je kriv za ono i da nazivaju srpski narod na Kosovu i Metohiji kriminalcima u vrlo perfidno organizovanoj kampanji kako bi im to služilo kao pokriće i opravdanje za ovo užasno nasilje koje provode posle. Ove su juče nazvali teroristi. Slušate vi to o predstavnicima Srba i političkim predstavnicima, ali čak i o ljudima koji se možda nikakvim javnim poslom i ne bave, ali su ih negde tamo procenili kao potencijalne neprijatelje, zato što kažu, ha, ovi imaju psihičku i fizičku snagu da se možda sutra suprotstave ako mi krenemo da uradimo nešto onako potpuno drastično. I onda su i te ljude, ne juče, znači vi to slušate mesecima, godinama to slušate, nazivali i teroristima i organizovanim kriminalnim bandama sa severa i sećate se šta sve ne. I nije nama teško da tako nešto očekujemo i da umemo na to da odgovorimo kada dolazi od krvoloka iz UČK do jučerašnje i kada to dolazi od Aljbina Kurtija. Ali znate šta je tu uvek onako posebno zanimljivo? Što isti tekst, doslovce isti, vi slušate od nekih ovde i od nekih u našoj zemlji. Pa pogledajte samo da li ćete da nađete negde u redovima bivšeg režima nekoga da nije koristio identičan tekst kao Aljbin Kurti, napadao Srbe na Kosovu i Metohiji, nazivao ih kriminalcima, da bi posle pravdali kroz tu odvratnu etiketu, a laž najobičniju, sve ono što će Srbima da se desi. Jer kažu, pa dobro, eto da tamo nekog upucaju, on je bio kriminalac. Da ga kidnapuju pred porodicom, sve i da je reč o čoveku starom preko 70 godina koji je onkološki bolesnik, pa on je kriminalac. On je iz tamo onih srpskih kriminalnih struktura. Dakle, sve su to radili vrlo smisleno, vrlo namerno i kao što vidite, mnogi izgleda sa radošću odavde, učestvovali u svemu tome. Kad se zapitate zašto, zbog čiste lične ambicije, odnosno pohlepe, zbog borbe za golu vlast. Jer oni, ne znam zašto bi bilo ko odavde imao interes poput Aljbina Kurtija da ostvaruje svoje snove o velikoj Albaniji. Ali ne, njih zanima nešto drugo. Oni smatraju da će sa nečim što je najgore, što je najteže za našu državu i za naš narod, moći da politički profitiraju. Da na tu kartu igraju u svojim besomučnim napadima na Aleksandra Vučića i na samu Srbiju. Zašto? Zato što je vodi on, a ne oni. Tako da, sve ste to gledali i rekao bih da je našem narodu poprilično jasno kako to sve ide i ko to učestvuje sa svoje strane i na koji način. Ali opet je za to sve optužen Beograd. I kažu da ako se već sad pomenuli opoziciju, prvenstveno predsednika Vučića prozivaju za to i kažu da polako gubi kontrolu nad tim Srbima i zato se to dešava. A nemate nikoga bukvalno iz bivšeg režima ko se nije oglasio na taj način? Dakle, najpre su jučer ćutali. Ćutali i samo čekali da bilo šta da kaže ili uradi Aleksandar Vučić, da on kaže bilo šta, pa da onda se ostrve na to. I šta god rekao i šta god uradio predsednik Srbije, vi znate, po automatizmu će da budu protiv toga. I pritom tu nikakvih principa nema, nikakve politike nema. Vi sad kažete, aha, ovi što su prozapadni, oni će valjda da podrže ukoliko se mi založimo za mir i za dijalog. A ovi koji su lažni desničari, oni će valjda da uvek budu na strani nekog oštrog, čvrstog nacionalnog stava, pa makar to i ne bilo po cenu, ne znam, makar to bilo po cenu nekog dijaloga. Nema. Znači, jedno i drugo možete da zaboravite potpuno. Jer šta god rekao, šta god uradio Aleksandar Vučić, jednako će da se ostrve na to, identičnim tekstom. I ovi prvi, i ovi drugi. Bez ikakve razlike. E vidite, one koji se zaklinju u to da su oni najveći zapadnjaci na ovom svetu, da su oni u potpunosti na strani ovih standarda zapadnih, što podrazumeva, i to čak i ne kriju, da smatraju takozvano Kosovo za nezavisnu državu i koji bi integrisali po Kurtijevim standardima Srbe, što znači ukinuli im pravo da se Srbim uopšte zovu, ne bi imali problem sa tim da ništa srpsko na Kosovu i Metohiji uopšte ne bude, ne ostane. Takvi će da vam se pojave sa pričama i optužbama, a zašto Vučiću ne zaštitiš Srbe? Zašto ne reaguje vojska, zašto ne reaguje policija? Vi ne možete da verujete. Znači, vi koji ste otvoreno za NATO pakt,
Sad kažete, tražimo da uđe u otvoreni sukob Vojska Srbije sa NATO paktom. Pa kako to? Gde se to uklapa? Onda shvatite da nikakvog rezona nema, da nikakvog smisla nema. Izgovorit će bilo šta, baš ih briga, odgovornost im je nula. I slagaće milioni 500.000 puta, zato što su već do sada lagali milioni 400.000, uhvaćeni u laži svaki put, više nemaju šta da izgube. Oni neki kredibilitet sebi da naruše nemaju kakav. Dakle, obraz istrošen, izlizan do krajnjih granica, šta ih briga, šta će da rade dalje. Nego će sve da se svede na ogoljenu ličnu mržnju i na napade na predsednika Srbije i nikakav problem nemaju da imaju isti tekst kao Aljbin Kurti. A onda pogledajte ove desno. Lažno desno, pošto ko je desno zaista, taj na strani svog naroda. A onda ćete da čujete i od ovih isti tekst. Dakle, isto ono što bi moglo da kaže Kurti ili Svečlja, ponovit će i oni. I oni će da se čak trkaju sa ovim probriselskim delom na sceni, a sve pajtaši, sve zajedno bili u vlasti do guše, koliko juče. Da oni budu oštri kada napadnu srpski narod na Kosovu i Metohiji. I od njih ste slušali i užasnije i odvratnije stvari na teret srpske liste i ljudi koji Srbe na Kosovu i Metohiji predstavljaju ili brane na bilo koji način. I naravno, da se trkaju sa njima na temu ko će grozniju laž, užasniju optužbu, veću klevetu da izmisli i da izgovori prvi na račun Aleksandra Vučića. I tu nikakve razlike među njima nema. I onda kad pogledate čemu to sve zajedno služi, pa samo onome što sam vam pomenuo već. Dakle, to je samo deo njihove zajedničke kampanje da se napravi neka šteta Srbiji, da se dovedemo u tešku situaciju, da bi oni na tome politički uspeli da profitiraju. Odnosno da bi se dokopali vlasti. I to obratite pažnju. Takođe zajedno. Takođe zajedno. I to je negde vrlo zanimljivo da ljudi vide i razumeju. Da vam ne bi sutra neko prosipao priču, znaš, ja sam veliki patriota, rodoljub, ja sam DSS ili ja sam zavetnik ili ja sam iz Dveri ili hoću da obnavljam Kraljevinu Srbiju i ne znam šta, peto. Ti, isti, svi tako redom, bez pola problema, i to smo već videli, prave zajednički većinu sa Zelenovićem, sa Marinikom Tepić, sa ovima iz Demokratske stranke, što podrazumeva, videli ste, i Radu Trajković, što podrazumeva i Rešića, dakle sve one koji direktno služe Kurtiju, koji su imenom i prezimenom stali tamo u njegovu strukturu i na njegov platni spisak, bez ikakvih problema sa njima rade, sarađuju i zajednički formiraju vlast gde god misle da je to moguće. I to nije nešto što vam sad neko sad objašnjava u futuru, vidjet ćete, desit će se. Ne, to ste sve već videli. Sve ste već videli. Jer koliko prošle godine, kad su pomislili samo, možda možemo matematički da napravimo neku većinu na nivou grada Beograda, nisu sačekali da se objave konačni rezultati i potrčali jedni drugim u zagrljaj. Uhvatili se za ruke i objavili, mi ćemo sad zajedno da pravimo vlast. I kakva politika, kakva ideologija, koji principi? Koja vam je razlika između, ne znam, Milice Stamenkovski i Zelenovića koji se slika onako sav ponosan pod zastavom nezavisnog Kosova? Koja je razlika između Miloša Jovanovića, DSS-a, uzgred budi rečeno, istog tog DSS-a koji je već puštao 2000 krvoloka UČK iz naših zatvora pravosnažno osuđenih, među njima i ovog Kurtija koji nam sad sve ovo radi. Koja je razlika između njega i Borka Stefanovića, ako će sutra opet u vlast zajedno kao što su zajedno u vlasti već bili, a Srbiju ponižavali, a srpski narod na Kosovu i Metohiji, i ne samo na Kosovu i Metohiji, ali tamo možda najviše i najdrastičnije, trpeo, patio, gubio svaku šansu za bilo kakav život. I onda kad pogledate, ti će zajedno da rade nešto, pa odlično, nek vide to ljudi, pa i ovi što su ubeđeni da će tamo da dobiju nešto prozapadno ili pro-NATO, da vide da će da završe s ovim drugima. A i ovi što misle kad im obećavaju laži najobičnije kako će da razvijaju najbolje odnose sa Rusijom i da će da čuvaju Kosovo i Metohiju snagom oružja, naravno, ne svog, nego nekog drugog da poture na to misle, da i ti ljudi znaju da će u stvari da završe u krilu ovih koji tvrde da su Srbi genocidni narod. Zašto? Zato što ovi više i ne kriju da to rade sve zajedno. A će zajedno uvek da vam budu protiv Aleksandra Vučića i protiv Srbije. I to vidite po svemu, ne samo u reakcijama i današnjim i jučerašnjim. To ste mogli da vidite i na primjeru njihovih reakcija na govor predsednika Srbije u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Dakle, to je cela zemlja pratila. Nema časnog, ponosnog pripadnika našeg naroda ili građanina Srbije, nema veze šta je po nacionalnosti, da nije bio suštinski ponosan, iskreno ponosan na
onakav govor predsednika Srbije, govori za kog danas, da vam kažem bez preterivanja, može bez problema da stane većina država sveta. Jer ih je većina danas, zahvaljujući tom Aleksandru Vučiću, na istim pozicijama kao Srbija po pitanju Kosova i Metohije. On je to promenio, njegova politika je to promenila. Sa onih 28 povučenih priznanja mi smo to promenili, sada je drugačiji odnos snaga u istoj toj sali Generalne skupštine UN-a. Dakle, ali sve te zemlje sigurno su pozdravile, onako od srca, iskreno pozdravile reči Aleksandra Vučića. Šta su radili ovi bednici ovde? Jeste videli te reakcije? Jeste videli šta kažu i Borko Stefanović i ostatak ove partije Đilasa i Tepić? Pa oni nisu više u stanju da sakriju svoju snishodljivost, svoj slugeranski odnos prema Zapadu. I napadaju predsednika Srbije zato što je govorio o principima i o tome šta su našoj državi i našem narodu radili oni koji su licemeri najobičniji. Napadali ga zbog toga. E onda se zapitate, pa dobro, ima li tu šta čudno? Ne, nema. To nam samo pokazuje da se ništa promenilo nije. Jel se sećate da su isti ti 2008. godine molili taj isti Zapad? Ne da odustane od proglašenja nezavisnosti Kosova. Ne, nego da ga pomeri samo 7 do 15 dana. Zašto? Da njima ne upropasti šanse na izborima. Kaže, samo prođu izbori, da mi uzmemo naše fotelje i vlast, a posle toga proglašavaj šta hoćeš, nek ide i Kosovo i Metohija i baš nas briga. I u tome su naravno bili do guše zajedno i sa ovima što će danas da vam pričaju da su neki rodoljubi u stvari. Obični lovci na vlast i na pare i jedni i drugi jednako, samo što možda imaju drugačiju uvertiru kad počnu nešto da vam pevaju na televiziji ili na ulici. Koliko će sad ovaj događaj otežati poziciju Srbije u i onako ne baš lakim pregovorima koji su, mnogi kažu, u ćorsokaku? Da li je ovaj incident, odnosno ovo što se desilo juče, otežalo tu poziciju nama i šta će Srbija sada preduzeti? Sasvim sigurno je naša pozicija teška, samim tim što se dešava bilo šta što ide u prilog onog scenarija koji priželjuje Aljbin Kurti. Mi smo ti koji u slučaju sukoba i tekako imaju šta da izgube. Kurti nije. Šta Kurti ima? Je li ima možda razvijenu ekonomiju? Je li možda uspeo da suzbije nezaposlenost kao što je Srbija, pa sada rizikuje da bez tog rezultata ostane? Je li možda uspeo da obezbedi zdrave financije pa da podiže nekome plate i penzije? Je li podigao negde neke bolnice pa sad mora to da čuva? Je li uradio neku infrastrukturu, neke puteve? Ništa od toga on nema. Ništa od toga on nema, e zato nema šta ni da izgubi. Dok s druge strane, nama je uvek teška pozicija, zato što moramo mi da budemo i ozbiljni i odgovorni za sve koji to ne žele, i zato što moramo i da sačuvamo što smo obezbedili neki život da krene da se razvije u ovoj zemlji nakon decenija propadanja. I onih tragičnih 90-ih godina i onih pljačkaških 2000-ih, pa došli do tačke da bukvalno čovek ne može da zamisli perspektivu u ovoj zemlji u periodu od, ne znam, 2-3 naredne godine. A kamoli da kaže, vidim sebe i svoju porodicu kako ovde ostaje. Sećate se na što je to ličilo pre 10 ili samo malo više godina. I uspeli to da promenimo. Dakle, da suštinski udahnemo život u ovoj zemlji. I naravno da je sada za nas veliko pitanje hoćemo li da dozvolimo da nam to sve sruši u propaste. A s druge strane, znamo da je za nas najbolje, najpametnije, ne, sve suprotno od toga. Ne samo da sačuvamo, nego da nastavimo da radimo dalje. Da podižemo i ekonomiju, i plate, i penzije, da nastavljamo da infrastrukturnu zemlju razvijamo, svakako i svoju vojsku da jačamo i sve drugo što je za državu bitno, jer ne ukazuje predsednik Vučić na to bez razloga. Država nije igra, država nije igračka. To je najozbiljnija stvar koju možete da zamislite na ovom svetu i podrazumeva najveću moguću odgovornost. I kogod vam priča gluposti, ma mi bismo to lako. Aj kaže, evo samo tamo, ne znam, priznaš Kosovo ili uvedeš sankcije Rusije, onda vidiš teče med i mleko. Lažu i gluposti pričaju najobičnije. Svi znamo da su to i gluposti i laži i da od toga nema ništa. Da samo mi dolazimo u poziciju da od nečega svog odustajemo i nešto nama važno gubimo, a da to suštinski ne bi promenilo stvari, jer mi moramo da radimo i da jačamo sami za sebe i da to izgradimo. I nikakva ničija obećanja u tom pogledu ne vrede ni pet para. Kao ni ovi drugi koji će da vam pričaju, ma, mi bismo to sve za 5 minuta, samo da vidite vi kad mi uzmemo puške u ruke i pokrenemo tenkove. A tu, da ponovim, nikad ne misle na sebe. Jer te nikad niste videli u prvim redovima bilo čega.
Uvek su neke druge gledali da isture, a šta bi rešili brzo, pa samo bi nam brzo, kod dlanom od dlan, rasturili državu. Poništili i ono što su radili i naši i nacionalni heroji, od Karađorđa preko Miloša Velikog do svih ostalih. Razlupali za jedno popodne. I ništa od Srbije ostalo ne bi. To je jedino što znate sa sigurnošću da bi uspeli da postignu svojim neodgovornim odnosom i jedni i drugi. A mi moramo mnogo toga, dakle, i da nastavimo i da podignemo još jače i još više. Šta Srbija sve ima da izgubi? Pogledajte sve šta smo uradili, bukvalno sve. 2012. godine. I nije to bilo toliko davno da se ljudi ne sećaju. Sećaju se ljudi, pamte to sve dobro. Vi ste imali prosečnu platu u Srbiji 329 evra, je li tako? I kakvu i koliku nezaposlenost. Ta je stopa bila preko 25%. Kad pogledate onda u konkretnim brojevima koliko je ljudi radilo, posao negde imalo, u vreme kada je bivši režim na vlast došao, a koliko je imao u tom trenutku, vi shvatite da je tokom tih godina, nije tu mnogo godina bilo u pitanju, za preko 500.000 ljudi, za vreme njihove vlasti, ostalo bez posla potpuno. Znači, ko je imao sreću da radi bilo šta, možda je ulazio onu statistiku koja kaže 329 evra prosečne plate. I ubeđivalo je da je to najveća sreća na svetu. Ali za preko pola miliona ljudi nije to bilo 329 evra, to je bilo nula. I za njih i za njihove porodice. I koliko smo bili poniženi u svakom smislu i danas kad smo uspeli to da promenimo. Tako da, između ostalog i ljudsko dostojanstvo, možete da kažete, gradite i jačate na nekim normalnim zdravim osnovama time što se borite za to da ljudi ne moraju da se pitaju da li će imati za koricu hleba, nego imaju posao i to obezbeđujete tako što ste onih 25,9% stope nezaposlenosti spustili na ispod 10 i što sad ponovo u konkretnim brojevima, to je reč o živim ljudima, ne o brojevima samo, vi imate 510.000 novostvorenih radnih mesta, toliko nam više ljudi danas radi. I tekako imamo šta i da branimo i da čuvamo. I da ne damo da nam bilo ko upropasti. Nema veze da li je reč o onom potpuno iracionalnom čoveku kome je mrak očigledno jedino u glavi u Prištini, niti o bilo kome od stranaca, niti o ovim neozbiljnim i neodgovornima koji je imamo na političkoj sceni ovde, mislim na bivši režim naravno i te štetočine redom. Dakle, da pogledate samo na tom nivou, pa i platu da uporedite. Ovog decembra 840 evra mi očekujemo da bude zvanični podatak plata u Srbiji. Pa samo to uporedite sa onih 329 evra. Jesmo nešto značajno napravili umeđu vremenu, nešto uspeli da izgradimo, pa očigledno jesmo. Dakle, sve to moramo da čuvamo i da branimo. I to se odnosi na ove stvari o kojima znaju svi i o kojima svi ljudi govore. Ali to imate ne samo na nacionalnom nivou, nego imate u svakom delu Srbije. Razgovarat ćemo nešto kasnije o svim tim pitanjima. Što se Kosova i Metohije tiče, vidjet ćemo kako će se situacija odvijati u nekoj bliskoj budućnosti. A ono što je takođe aktuelno u poslednje vreme, sada je bačeno u drugi plan, to su izbori u Srbiji. Predsednik Srbije, Aleksandar Vučić, je pre desetak dana izjavio da je spreman, i to malte ne svakodnevno pominje, da je spreman da izađe u susret zahtevima opozicije i da raspiše izbore. E sad, nije mu najjasniji zahtev, da li da ih raspiše ili da se oni održe do kraja godine. To je rekao... To njima nije jasno što su napisali. Pa... To je suštinski problem. Da, e sad, da li bi trebalo da se održe ili da se raspišu? Pominje se decembar i mart. Kakav je vaš stav po tom pitanju i koji bi izbori trebalo i kada da se održe? Dakle, stav predsednika svi su čuli, i to ne jednom nego mnogo puta. Vrlo jasan. I rekao im je, doslovce, ajde samo se dogovorite. Jer hoćete te izbore ili nećete? Ako hoćete izbore, izvolite se izjasniti, kažete nam to. I onda ste videli, dakle, kako su reagovali na te reči mesecima. 4 meseca ste vi svakoga dana jednu histeriju slušali. Ma kakvi izbori, ma ne dolaze u obzir izbori. Ma samo nek proba Vučić da raspiše izbore bilo kakve, pa će da vidi on. Pa ćemo mi da izađemo na ulicu, pa ćemo da ih prebijamo po ulici, pa ćemo da ih davimo u Savi i Dunavu i sve one ostale najužasnije pretnje usmerene prema predsedniku i ljudima koji pripadaju državnoj politici na bilo koji način. Dakle, bukvalno histeriju ste slušali. I od Zelenovića, koji u Skupštini Srbije pričao, to vam je čistitat, ako iko govori uopšte o izborima, ne samo da hoće izbore, ako uopšte govori o njima, e, taj vam radi za Vučića. Sećate se toga. I Lutovac kaže, ma ko hoće izbore, neko objasni zašto hoće, meni je to neprihvatljivo. I sve drugo. Dakle, uz sve one pretnje i ono
vikanje i urlanje, pojave se jednog dana, ponedeljka ili utorka ujutru, svi ti zajedno, koji su rekli ko priča o izborima, ko hoće izbore, radi za Vučića i kaže mi hoćemo izbore, mi pričamo o izborima. Onda ne znate da li da se nasmete na svu muku, šta rade ti ljudi, šta hoće. Jel stvarno hoćete izbore ili neće? Ako hoće, pa odlično. Nije nikakva tajna da i Srpska napredna stranka izbore veoma voli i da mi uvek smatramo da su izbori najbolji način da utvrdimo šta narod želi i očekuje. Ali onda vidite, na osnovu tog papira koji su dostavili predsedniku Srbije, da ti ljudi pojma nemaju šta rade. Oni napisali, oni, je im niko nešto poturio da potpišu. Oni sedeli tamo, sastavljali, to je trust mozgova, tu se ne zna ko je veći lider. Biju se međusobno dan i noć, ko će da bude veći lider, ko će da bude mozak operacije, i onda svi ti mozgovi zaseli zajedno i napisali, tražimo da se raspišu izbori do kraja godine. Tako napisali, da se raspišu. I onda kaže predsednik, pa dobro, ako hoćete da se raspišu, znači vi računate, ako ih raspišemo tamo do kraja decembra, u zakonski rok za održavanje izbora, to je nekih 45 do 60 dana, znači vi negde planirate da budu krajem februara, početkom marta, je li tako? Ako je to to, ne znam čemu drama. I onako smo imali termin redovni za lokalne i pokrajinske izbore, to svakako može da se uradi zajednički, ali što ste toliko vrištali, što ste pretili, što ste hteli da davite u Savi i Dunavu, ako je to poenta svega? I onda vidite neku neverovatnu reakciju, ne, mi nećemo to. Kako nećete to? Jer hoćete ono što ste potpisali, što ste sami sastavili i dostavili u predsedništvo. Ne, mi nećemo to. Ne verujete više šta slušate. I onda ide priča, ne, a sad moraju da se održe. Ako se ne održe, onda ćemo mi da idemo na ulicu. Dakle, kao da su promenili predznak sami sebi. I ono što su vikali do juče, nikako, inače će biti ulica. Sad kažu, ne, ne, samo to hoćemo, inače će biti ulica. I onda na sve to čujete ovog... Ode Dragan Đilas. Ode Dragan Đilas na televiziju, tajkunsku ovu kod Šolaka, ode, pita ga voditeljka, dobro, ajde sad da nam bude jasno, izbori do kraja godine ili u martu ili na proleće, šta od toga? I on kaže, pa za moju partiju to uopšte nije ključno pitanje. Tipa, svejedno. Pa čekaj, svejedno. I šta sad, može i proleće? I baš vas briga. Šta onda radite? Šta onda radite? Ste vi sami pri sebi te stvari raskrstili, raščistili, što izazivate sukob, što ljude huškate jedne na druge, ako vas je suštinski baš briga i to vam je sve potpuno svejedno. I onda se zapitate, ako toliko ne poštuju čak i one ljude kojima se obraćaju, a šta vi da očekujete od njih sutra? Ako toliko sami sa sobom pojma nemaju šta rade, a kakvu odgovornost da od njih očekujete sutra, ako bi daleko bilo trebalo da se za nešto državi pitaju? Nešto ozbiljno, nešto što se tiče života ljudi. Dakle, pozivali onolike ljude, ajde dođite, izađite na ulicu i servirali im priču, evo mi imamo neke zahteve, to su vaši zahtevi, iako smo ih mi smislili i mi pričamo da je to vaše okupljanje građansko, možete misliti, iako smo mi organizatori svega toga. Da bi na kraju bilo, puj pike ne važi, e ljudi, lagali smo vas sve vreme, ali šta ima veze? I svi ti vaši zahtevi su u stvari bili zahtevi da mi izađemo na izbore i da vi glasate za nas. Jel tako da je to bio vaš jedini zahtev? Pogazili najstrašnije, dakle, i užasnu tragediju, tešku tragediju koja se desila u ovoj zemlji. I sve one tragično izgubljene živote, dece i odraslih ljudi. Dakle, pokazali da ih je baš bilo briga za sve to, oni su sve vreme hteli da vode kampanju sami za sebe. I to sad kažu sami, to kažu jedni drugima. Vi ako pogledate, Jeremićeva partija izađe sa saopštenjem jer su ih ovi drugi otkačili, izbacili. Kažu, pa to je lešinarenje. A sad ste se setili. Do juče je bilo, ko nam kaže da je ovo lešinarenje, taj nas je smrtno uvredio. Pa evo sad sami to kažete. Sad ste to vi priznali. I ne kažu jedini, kažu i drugi. Kažu i da je to njihov pokušaj da bukvalno unovče užasnu tragediju iz maja meseca. Da unovče. To sad sami kažu. I na taj način opisuju i nazivaju. I onda pogledate sve drugo, ako su u stanju da to urade, na taj način, najužasniji mogući način, ljudima na koje računaju ili koje pozivaju kao svoje potencijalne birače, šta onda mogu da misle i da žele svim drugim ljudima, potpuno vam je jasno. I ne čudite se više što vređaju u lice pošten narod koji za njih neće da glasa, zato što za njih neće da glasa. Pa nazivaju i sendvičarima, i krezubima, i maloumnima. Kaže, ti ili si kupljen, ili si ucenjen. Ali sigurno nisi pri zdravoj pameti čim nećeš da glasaš za nas. Dakle, onda vam je potpuno jasno šta bilo ko od njih takvih može da očekuje. I ono što je posebno interesantno, dok gledate sve to, vidite sa koliko to
neozbiljnost je blaga reč. Sa koliko to besmisla ide sve zajedno. Hoće ljudi da vam nešto u državi odlučuju. Hoće da se pitaju za stvari koje su važne u životu drugih ljudi. Vaše, mom, bilo čije. I onda kažu, mi smo lopovi. Zašto lopovi, šta je sad bilo? Kaže, ovaj meni ukrao Facebook. Sećate toga. Da, optužuju to je... se međusobno. Optužuju se međusobno da su lopovi i onda kad pogledate na kom je to nivou neozbiljnosti, pa to nije ni za predškolsko. Ukrao mi Facebook. I taj sutra da vam odlučuje da li ćete ili nećete imati posao. To je ozbiljan taj... sukob izazvao taj Facebook nalog i došlo je do nekako... Ma, samo što nisu povadili pištolje da se obračunaju oko toga. Mislim, ajde, dobro, nije baš dotle. Karitiram ja sad, ali videli ste, toliko im je to bilo važno da su zbog toga cepali partije, cepali poslaničke grupe i javno optuživali jedni druge da su lopovi. Ali su sada potpisali sporazum. E, onda na osnovu svega ovoga što smo sad pričali, vam je jasno šta im je to i koliko to vredi. Znate, kad u tom sporazumu napišu i mi ćemo da vodimo računa da jedni druge sa uvažavanjem oslovljavamo i da se međusobno ne napadamo i tako dalje, a gde ste tu zaboravili da napišete, kako ste zaboravili da napišete i nećemo jedni drugima da krademo Facebook. Da nećemo više da krademo Facebook, pošto smo to već radili. I uz onoliku njihovu histeriju i hajku zbog toga što su krenule organizovane državne akcije da pojeftine određene namirnice, da zaboraviste da stavite tamo pod rednim brojem 1, to je valjda najvažnije, da ćete da zabranite parizer. I svakog čoveka ko može da jede parizer ili hleb ili krompir, jogurt da pije, sve ono čemu ste se smejali, podsmejujući se na taj način. Pa dosta komentara je bilo, ovaj, što pozitivnih, što negativnih na to smanjenje cena pojedinih životnih namirnica, naravno, ali neki to gledaju kao ponižavanje građana, neki odobravaju te bolje cene. Ali oni sad verovatno misle da što će da budu luđi, što će da budu agresivniji, što će više bezumlja i besmisla da pokažu, da će na taj način da dobiju više simpatija koje će da se pretoče sutra u glasove. Pa neće. Neće sigurno. Jer možda će nekom da bude zanimljivo da to gleda tamo na onom YouTube-u, TikTok-u, kako se to zove. A sutra kad treba čovjek da izađe i da glasa, on će nešto drugo da gleda. Neće da gleda da li si mu bio zabavan time što si se kreveljio, skakao tamo po klupama Narodne skupštine kao što su radili Ćuta Jovanović i ovi ostali. Ne, čovjek će nešto drugo da pogleda. Prvo, jesi dovoljno ozbiljan da ti ukaže poverenje da ti odlučuješ nešto u njegovom životu i da odlučuješ o životu njegove dece. Pa će onda malo da pogleda, a jesi ti dao neki dobar razlog da to poverenje dobiješ. Ne samo ponašanjem danas, nego sve što si imao da pokažeš, jer su svi bili na vlasti. Svi su bili na vlasti, svi su mogli da pokažu šta znaju i umeju. Jesi ti neki rezultat iza sebe ostavio? E, ako jesi, da vidim onda da li si mi dao dovoljno ubedljiv razlog. Ali ako nisi, teško ćeš da me ubediš vrištanjem, duvanjem u pištaljku i u vuvuzelu. Jer sve će ljudi da gledaju i šta si pričao, i šta si radio, i šta si iza sebe ostavio. I o tome često govori predsednik Aleksandar Vučić. To je poenta bavljenja politikom. Tu si da nešto pokažeš konkretno. Neki rezultat moraš da imaš. Baš ljude briga. Jesi pričao lepo ili si pričao mnogo brzo ili mnogo sporo, hoće da vide šta si uradio. Jesi ostavio neki autoput? Pa kad pogledate njihov rezultat, nema toga baš. A onda vidite šta smo mi uspeli da uradimo. I na osnovu onoga što smo uspeli da uradimo, da imamo završene autoputeve, koridore na koje smo čekali bukvalno decenijama. E onda ljudi kažu, e dobro, ovde sad mogu da kažem, poverenje su ljudi zaslužili, pokazali da zaslužuju i ja im verujem kada kažu da će da nastave to da rade. Jesmo pokazali da je to realna stvar. Kad pričamo, primjera radi, Šumadinskom koridoru, dakle nešto što treba da bude od značaja i za ovaj deo Srbije. Ljudi znaju, videli su na primjeru puta Miloš Veliki, država danas to i može i hoće da uradi. Ume da pronađe i načina i ima znanja za to. I onda znaju, kada tome govorimo, to su realni planovi. Što će naravno da bude važno ako pogledate i postoje tu planovi za X krak kako bi se povezao i grad Kragujevac, da sa druge strane bude povezan i preko Topole, da bude fantastično saobraćeno opremljen u tom pogledu ako gledate kartu cele Srbije. Ali druge stvari koje su od lokalnog značaja. Trebalo je, znate, i da se radi ozbiljno i da se obezbedi velikih sredstava, a onda i da se uspešno završi svaki veliki projekat koji smo napravili, ne samo na nacionalnom nivou, nego ako hoćete da gledamo i bilo koji drugi niži nivo. Nije državni data centar koji je stigao u Kragujevac, pao s neba. Neko je na tome morao ozbiljno, naporno da radi.
i da pokaže da je u stanju da to iznese do kraja. Pa danas ga imamo. I fantastičan novac, znači originalno planiranih 30 miliona evra. Jako puno. Sad je sa izgradnjom i ovog drugog objekta već prešlo 60 miliona evra. Ali to je država obezbedila, uspela da uloži na pravi način, uspela da izgradi nešto toliko vredno da vama danas u taj data centar dolaze i okolne države i najznačajnije svetske kompanije, svetska imena. Hoće tu da drže svoje vitalne podatke, hoće da sarađuju sa Srbijom, sa tim centrom ovde. Pa znaju ljudi i kad pričamo o tome da sad tu treba da se pravi i kompletan distrikt u budućnosti koji će da predstavlja i naučno-tehnološku bazu, ali sve drugo, to nisu puste priče jer smo pokazali na primjeru samog centra da možemo nešto i tako veliko i značajno da uradimo. Ili kad pogledaju bilo šta drugo, Palata pravde, 20 miliona evra vrednosti, je li tako? Obezbeđeno jer je neko bio pažljiv, naporno radio, domaćinski se odnosio, pa uspeo nešto da napravi i da završi. Ili prevođenje na gas toplane. Ima li zelenije i ekološkije, pošto to sada moderna tema, stranke ili politike od onoga što predstavlja Srpska napredna stranka u ovom gradu danas ili što predstavlja politika predsednika Republike? Nema ništa, jer niko drugi nije tako nešto uradio. A i za to je trebalo da se ozbiljno pomučite blizu isto toliko, blizu 20 miliona evra da obezbedite i da sad imate 70% de facto manje zagađenje po tom osnovu ili na taj način. Ili recimo stanovi za pripadnike snaga bezbednosti. To je još više od 20, to je 25 miliona evra trebalo neko da obezbedi i da taj projekat uradi. Pa smo pokazali i da to možemo. E onda kad to ljudi vide, onda znaju. Nije pusta priča, nije šarena laža kada kažu ljudi idemo sad napadamo da uradimo trg Vojvode Putnika, je li tako? Da, on je pri kraju, bar tako kažu. Vide to ljudi već i golim okom. Toliko odmaka u radovima da je pitanje dana, da li će to da bude novembar mesec ili neki dan preko, to će da se završi. I znaju da nisu puste priče, jer su videli na osnovu svih ovih prethodnih primjera da to možemo. Ima jedan primjer koji nije baš, ali za tržnice gradske koji na osnovu toga... Znaju svi za to, ali ste tu čuli, ako je predsednik lično rekao, mora da se uradi, nađite način, javite Republici i dobit ćete sredstva. Ima na tome da rade. I kome je teško i kome nije teško i ko ima i ko nema rešenje, ima da rade svi. I ima rešenje da se traži i da se nađe. I nije to jedino pitanje koje je ljudima važno, pa traje. Jedna od možda najinteresantnijih tema sada je recimo pitanje stadiona. Sad vi znate sa kolikim trajanjem, odnosno kolikom tradicijom pitanje stadiona u Kragujevcu negde je prisutno svakom čoveku i šta bi značilo da se taj stadion podigne na onaj nivo najviših UEFA standarda, pa danas kad čujete država kaže baš to ćemo da uradimo. Znaju ljudi da to nije priča tek onako i znaju da ćemo to da učinimo sigurno, a čuli ste možda negde i predsednika koji je video planove za taj stadion i rekao po njegovom doživljaju možda najbolji, najlepši projekat te vrste, bolje od bilo kog drugog stadiona koji radimo u Srbiji danas, uključujući i onaj veliki nacionalni koji treba da bude u našem glavnom gradu. Dakle, to su velike vredne stvari i sigurno stvari sa kojima ćemo da nastavimo dalje, da insistiramo da ih sprovedemo. Gledajući puteve na raznim primerima, vi ste dobili sigurno i značajno uverenje. Poverenje izgradili. Severnu obilaznicu Kragujevcu, država kad kaže radimo i završit ćemo, to će da se desi. Nastavit ćemo da radimo na izgradnji kanalizacione mreže. Tu je sad, čini mi se, u toku prva faza koja je aktivirana upravo za ovaj grad, koja podrazumeva nešto preko 40 km i ima tu, naravno, i mnogo muke i mnogo problema, ali više od pola, tako je u sklopu velike akcije velikog projekta Čista Srbija, uspeli su ljudi da urade, da savladaju. To vam je sigurno znak da će nastaviti da rade dalje i da će to da istraju do kraja. Dakle, na osnovu svega onoga što ste videli, iskustvo formirali, vi možete da razvijate osjećaj da li tu zaslužuje neko poverenje kada vam se za njega obrati ili ne. Onda samo pogledajte na drugoj strani. Imate li negde više izgrađene kanalizacione mreže za vreme bivšeg režima? Nemate. Jer imate možda više urađenih kilometara nove pruge za vreme bivšeg režima? Pa ne da nemate, nego je to okruglo nula. To je tačno i precizno nula. Toliko su uradili nove pruge na bilo koji način. Ajde da vidimo bolnice. Da li su ih možda uradili više? Da ne pričamo o ovim kliničkim centrima koje znate da sada radimo na više mesta u Srbiji. Nešto uspevamo i da završimo.
onaj u Nišu primjera radi klinički centar Srbije, ali radimo dalje i druge i to naravno podrazumeva i Kragujevac. I onda se zapitate, a koliko ste vi beše bilo kakvih bolnica uradili? Da ne pričamo sad o kategorijama bilo kakvih. I šta je odgovor? Pa isto kao ono za nove pruge. Isto nula. Znači, to su stvari koje ljude opredeljuju. Ako niste pokazali da zaslužujete bilo kakvo poverenje, ako niste za ljude ništa uradili i baš vas je bilo briga da bilo kome pružite bilo šta, nego ste jedino gledali samo kako u svoje džepove da natrpate što više, šta onda ima posle da se čudite sutra? Je li vam kriv Aleksandar Vučić, ili vam kriv cenzus, ili vam kriv neki zakon zbog toga što vas narod neće? Pa ne, krivi ste sami. Sami zato što ste takvi kakvi jeste. I na osnovu toga kako se ponašate danas i koliko napadate svoju državu po svakom pitanju i na svaku temu, želeći samo da se nešto loše desi, da bi vi na konto toga postali vlast, a da vas čovjek pita šta će vam ta vlast, šta ćete da radite tamo, jer isto koji prošli put, hvala, razumeli smo sve, to smo videli. Kažemo malo sada da popričamo i o vašoj funkciji, predsjednik Skupštine Srbije, poslednja zasedanja, ako se ne varam, bila su oko rebalansa budžeta, je li tako? Tako je, poslednja sednica se ticala baš rebalansa budžeta. I to je baš bila... A i to vam je tema koja podrazumeva sve ovo. Tako je, uvek je budžet, to sam hteo i da kažem, mada je ta sednica bila onako baš, ne baš obična, imali ste dosta problema da je održite. Što su hteli da sednicu prekinu, to su rekli. Nećemo dozvoliti da se sednica održi. I tu sad vidite, dakle, odnos prema drugim ljudima, odnos prema narodu. Imamo sednicu na kojoj se ne raspravlja ne znam šta. Nije to bio zakon o izradi kolaž papira. Pa da sad vi sebi dozvolite luksuz, mogu da se glupiram, mogu da podržim, da ne podržim. To je bio rebalans budžeta. To se tiče državne kase. To se tiče svega što obezbeđuje život u ovoj zemlji. I vi to da kažete, sad ću da sprečim. Vi za to da kažete, sad neću da dozvolim. Pritom znaju da taj rebalans podrazumeva i više važnih stvari, kao što su novo povećanje penzija, kao što je dvostruko veći iznos za subvencije po hektaru za naše poljoprivrednike, kao što je isplata novčane podrške za sve majke u ovoj zemlji. Koja je počela za njihovu decu. I ta isplata, kao što ste videli danas, i počinje sa realizacijom. Još značajnija sredstva u milijardama novim se mere, milijardama dinara, za još uspešnije lečenje naše dece. I u inostranstvu, ali i u zemlji, i nabavku opreme, lekova, sve drugo. Dakle, svi su znali da se toga tiče rebalans budžeta. I kad su rekli, nećemo da dozvolimo da se održi sednica, mi ćemo to da sprečimo, rekli su vam da će to da spreče. I to su pokušali da urade. I kako su to hteli da urade? Divljaštvom najobičnijim. Dakle, videli ste ono sumanuto ponašanje. Bukvalno sumanuto ponašanje. Da vam zreli ljudi tamo vrište, skaču, urlaju kao da nešto sa njima nije u redu. Skaču po klupama. Ćuta Jovanović se popeo tamo, skače po klupi za kojem je nekada sedeo Ivo Andrić. I uz to vidite i učešće ovih koji su sad pokušali da se nešto zaklone ili malo sebi da poprave imidž. Sa pričom mi u tome nismo bili, mi se sa tim nismo složili, šta niste? Mislim i na Dveri i na Zavetnik i na DSS. Jeste se javili za reč na toj sednici? Vi ste se priključili ovima koji su rešili da na toj sednici ne može reč da se kaže i da ona ne sme da se održi i da ne sme država rebalans da usvoji. A su možda pokazali drugačiji model u odnosu na vas koji ste jurišali na predsednika Srbije kada je došao u istu tu skupštinu. Kao linč rulja se zaleteli prema njemu kada je govorio o Kosovu i Metohiji. Pa nije to bilo tako davno pa da mi na to zaboravimo. Da se malo kao utišali, pa računaju zaboravit će se. Neće da se zaboravi. Jer Albin Kurti se jednako radovao i onoj sceni koju smo imali na sednici za rebalans, kada su ovi samozvani levi i prozapadni iz bivšeg režima divljali, jednako se radovao kao i kada je video vas da divljate na sednici koju smo imali pre nekoliko meseci samo, kada ste pokušali da se fizički obračunate sa predsednikom Srbije. Tamo skidali kravate, izigravali neke opasne mangupe, vi nekoga da bijete ili i jedni i drugi, jednako. Dakle, ne samo da ne kriju da su spremni da zajednički sutra formiraju vlast, da ih je baš briga za bilo kakvo veliko pitanje i za Kosovo i Metohiju i za to da li Srbija treba da bude u Evropskoj uniji ili ne treba, kakav nam je odnos sa Rusijom, Kinom, baš ih briga za sve to. Samo vlast, samo fotelje i samo pare. E, onda tu vidite ne samo i
zajednički nastup, nego vidite i identičan model ponašanja. To je apsolutno antidržavni odnos i to je nešto što sigurno sebi ne bi ni jedna država u ovom svetu, ni jedan narod, ni jedan čovek pojedinačno, ako hoćete, mogao da poželi. Da vam od takvih zavisi bilo šta u životu. To ne biste ni neprijatelju najgorem poželjeli. Kamo li sebi? Gospodin Orliću, na kraju smo emisije. Ono što još mogu da vas pitam vezano za stranku. Kako funkcioniše bez predsednika Vučića? Aleksandar Vučić, predsednik Srbije, rekao je da on ostaje član Srpske napredne stranke i u tom smislu ništa se promenilo nije. Mi jesmo stranka i bili i ostali koja dosledno sprovodi onu politiku koju je postavio predsednik Srbije. Dakle, onu politiku čiji je lider Aleksandar Vučić, mi sa velikim ponosom sprovodimo i danas. I to će tako svakako i da bude, jer znate, ta je politika omogućila i one autoputeve o kojoj sam vam govorio maločas i nove kliničke centre, i veće plate, i veće penzije, sve ono što je od najvećeg značaja za našu zemlju, što predstavlja istorijske promene za našu Srbiju, što čini da naš narod u našoj zemlji, u svojoj kući, ima samo više budućnosti. I biti deo toga, učestvovati u ne samo sprovođenju te politike, nego u borbi za rezultate koje ona podrazumeva, to je za ogroman ponos svakom čoveku. Stranku predvodi Miloš Vučević, čovek koji je srcem i dušom deo naše stranke, apsolutno, savršeno razume i kako ona funkcioniše, zna svakog čoveka koji našoj stranci pripada i koji takođe otvoreno govori, mi smo ponosni na onu politiku koju je postavio Aleksandar Vučić i u njoj učestvujemo svakim delom svoga bića. Mi to hoćemo da radimo jer to je politika koja podrazumeva da smo slobodna, samostalna država, država koja danas donosi svoje odluke sama i uvek sluša samo svoj narod. Jedna od najvećih promena koje smo uspeli da izborimo ogleda se upravo u tome. Nekada su nam državom žarili i parili stranci ili tajkuni ovdašnji. Niko narod ništa pitao nije, niti je bilo ko pokušavao bilo šta da tim ljudima pruži. Danas radimo potpuno suprotno. Naš se narod pita i kako on kaže, njegova je poslednja, a naša je da taj narod uvek slušamo, da ga razumemo i da za njega radimo. I ne povijamo leđa ni pred kim, ni pred bilo kim sa zapada, bilo kim sa istoka. Ne zanimaju nas strane sveta u tom smislu. Mi uvek vodimo računa isključivo o našim državnim i nacionalnim interesima. I to je Srbija kakva je danas. Dakle, Srbija na koju su svi ljudi koji pripadaju sa velikim razlogom ponosni. To je naša državna politika. To je jedna od tih najvećih promjena koje smo uspeli da napravimo i koju ćemo sigurno da branimo. I između ostalog, zato i kažemo, od tih stvari ne odstupamo. Nema nikada povlačenja, nema uzmicanja pred najgorima, koliko god bili agresivni, koliko god bili nasilni, ona veoma glasna manjina ne može da dovede do toga da mi popustimo pod pritiscima i dozvolimo da nam državu unište. Kao što nećemo da popuštamo ni pred kim drugim, ni pred kim spolja, mi znamo i zašto smo tu i zašto se borimo. A borimo se za ono što nam je na svetu najvažnije. To je svakako Srbija. Tako da to će da radi i cela Srpska napredna stranka iz svog srca i sa velikim ponosom. Gospodine Orliću, hvala vam na gostovanju. Hvala puno na pozivu još jednom. Hvala i vama, poštovani gledalci. Pratili ste razgovor s povodom. Gost emisije bio je predsednik Skupštine Srbije Vladimir Orlić. Hvala vam još jednom i ostanite uz program Televizije Kragujevac.